Dobro jutro, dobro jutro. Evo vidite ljudi, Lavica, Panter. Jutro sam bio tamo preko puta. Nema mačića. Treba bude jedno crno, jedno belo, nema. Ostavljena je jutro salama, nisam sipao mleko, ponosan, jeli nema ih. Sad sam prošao ponovo, nema ih. Hranim ovde sad majku, da li ona njih ne da sklonila, šta je, ne znam. Postoji šansa da ona njih ne da sklonila. Pošto ona jako lukava cicka, ume često da iskloni. Ali dobro, vidjet ćemo šta se dešava. Panter se hrani, evo je Lavica. Čerka starija, to jest mačak. I to je to, ljudi. Njima sam bio spremio, ostavio salame, ove jutro posebne. Matijević za mace, ali nisam ih video. Znači, jutro nema crnog i belog mačeta. Spustio sam dole u balvane i gore nešto ostalo, pa ću da vidim šta se dešava u toku dana, da će se pojaviti. Da li ih je ona sklonila ili neko odneo, šta je, Boga piti. A gde si ti bre, ti jaki mačak? To. Ovaj bijeli, to je mačak, to nije mačka, to je lavić od ove Lavice, mačak, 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 njega smo bili teli da sterilišemo, u stvari ispostavilo se da je mačak. To je to, jedan čupa art. Da će ovo da im ostavim vama. Da im vama ostavim. Vidite, tu vodu imaju, tu sam im sipao svežu vodu, a ovde im ovo ostavljam iza. Vidite, tu iza. Tu je zaklonjeno. Panjevima, hrana i to je to. Dejan Čupa Art. Podržite ovo, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite tu. Delite svim ljudima koji vole domaće ljubimce i na taj način pomognete mi kanal. Još jedno veliki pozdrav, Dejan Čupa Art. Ostajte zdravo, zdravo. Dejan Čupa Art.